But if you close your eyes. I zdravo svima ljudi, danas kao što vidite nastavljamo Rise of Nations. Igramo ovu igricu ponovo. Gdje smo stali, ja se ne sjećam baš dobro. A da, ovo smo uradili. Inače, mrtav sam, tako da ne vjerujem da će ovo biti baš neki dobar klip, ali šta da se radi. Ali je isto bulep. Tako da, stvarno. Ali dugo nisam izbacio, pa eto moram. Da imamo prvo što u ovome možemo. Opa, možemo ovo. Ovo ide u industrijskom dobu. Dobro, ovdje nam je vojskica. Ne sjećam se baš previše šta smo radili prošli put. Ali dobro, šta je ovo? Nešto sam ovdje video. Aha. Dobro. Nebitno. Danas sam htio nešto da uradim, a to je da... Molim, šta imam napad? Pa što ih dirate, majmuni glupi? Ubili su mi generala. Tako, dobro, nema veze. Napravit ću novog. Gdje je on? Evo ga. To baš i ne mogu da napravim novog, ali dobro. Dobro, ovih ćemo malo da napravimo. Ovoga. Dobro, to ne možemo. Ja možemo ovdje šta. Dobro, to je isto. A ovdje crossbow scout nam treba nam, a ne možemo ništa više. Da, ovo smo prošli put radili. Ovo je kao malu zaštitu neku. Dobro, u svakom slučaju. Sad ćete vi da imamo šta bismo mogli da gradimo. Jesam ja ovdje napravio bio grad, nešto se sjećao da sam radio. A nisam. Ja mislim da ću sada ovdje napraviti jedan grad. Kako brzika mi se ovo desi. Tako, tu ćemo napraviti jedan grad, ovdje pored ovih stenja. Stvarno bih htio opet da se zahvalim Milošu Milutinoviću koji mi je napravio intro koji ste vidjeli u početku. Stvarno je intro bruka i već sam se zahvalio, izbacio sam posebno intro. Ali, stvarno, duboko mu se zahvaljujem i eto. Da, ja sam još od početka serijala nešto nameravao, a to je da jedan grad nazovem po srpskom gradu. To će biti Beograd. Ne znam zašto, ali nisam htio da stavim kulu, pošto nije nekako ruski, ni Novi Sad nije ruski, nešto tako mi je išlo Beograd. Pošto je to kao jedna reč, pa mislim i gula je jedna reč, ali ne znam zašto. Sevastopol, dobro. Šega. Tako, sada vi ćete da gradite, a šta je ovo? Molim, ne mogu? Koloseum. Evo, može ovdje da bude Koloseum. A neću ovdje. Evo, ovdje će biti Koloseum. I ovi su sada razradili ovo. Kad tri ova library ovoga, evo možemo ova dva, još jedno, to ćemo kasnije. Možemo ovdje, možemo jednog ovog, to je to. Dobro. Jesmo gotovi s ovim? Ovo sporo ide. Aha, ne ide sporo nego. Dobro. Zašto je ovdje više od pola, a ovdje tek na početku? Na kontam. A dobro. Ovdje ćemo da napravimo malo radnika. Malo više tačnije. Ja, vidite, ovo je pre na početku, ako se sjećate, bilo je onako kao običan lab nešto, a sada je ovako kao zlatno. To valjda sa dobima ide.
Dobro. Da imamo što možemo ovdje. Ne možemo ništa. Ovdje. Ja, evo ga, vrati nam se ovaj. I još malo u istragu. Čekaj. Gdje mi je ova univerzitet? Ja, možemo da napravimo pisaću mašinu. Johan Gutenberg. Mainz. Poznato nasljednicu. Ako ono uopšte gledalo, a sumnje ga gleda. Sve jedno pozdrav za nasljednicu. Evo u marketu bi ovdje malo ovih da napravimo. Dobro, ne bi mogli više. Evo ga, sve mi je gotovo. Gotovo za ukras više, ali dobro. Nema veze da imamo ukras. Ovo sam htio kasnije, pošto ovo je Rusija, a Kremlin je u Rusiji. Valjda, da. Kremlin je u Rusiji, pa sam htio tu malo da dodam Kremlina. Kremlin, kako glupo ime. Onda nešto sam još htio, ali ne mogu da se setim. Da, ovo može u sljedećem dobu, ja mislim. I univerzitet. Da, ovdje. Dobro, ovi su već. Sada ćete vi da vidimo što bi mogli da pravite. Prvo pravite jednu baraku. A što je ovo? Ne. Šta je to? Šta vi radi? Ne kontam. Dobro. Ovih malo. Onda ovih. A ne možemo ovih. Možemo ovog. Dobro, treba nam i scout jedan. I onda ćete vi ga napraviti i vi. Oni će da prave, tačnije on će da pravi jednu farmu. Onda ti ćeš da praviš jednu farmu, tačnije još jednu farmu. Onda ti ćeš da praviš možda, šta bi mogli, još jednu farmu bi mogli. Tu i ti Turce ćeš da praviš. Pa još jednu farmu. Molim. Što ne mogu? Pa dobro, nema veze, dosta farmu. I to bi bilo to. Ja mislim da sada ja mogu sad ovdje nešto. Evo ga mogu ovo. Jesam mogu ovo? Nisam mogu, ne mogu ovo još. A dobro. Sada mi ovo treba. Dobro, imam 1500. Dobro, imat ću taman. Tako da, Beograd, vi idete, stanite tamo kod svoje vojske. Evo je vojskica, nek stane ovako. I sada mi treba ti da napraviš jedan kako zove to, ovo. Za vozila. Ja mislim da sada mogu. Ne mogu, treba mi još malo do ovoga. Čekamo. 3, 2, 1. 0. Hus. Sada možemo ovo. Ja mislim da je ovo možda i najjače doba. Mislim, najvažnije doba koje moraš preći. Ali, sad možemo ovo. U stvari ne možemo ovo. Ne možemo ovo. Treba mi 281 jabuka. Znači ovih hrane. Ali evo stiže.
Ajde, još malo i onda ćemo moći da pravimo i tenkove i šta ti ja znam sve. Šta ćemo onda moći da pravimo. A sada cijela vojska stane. Ovako. Tako nek stane. Ajde. Šta je ovo? Ja, još vojske. Dobro. Sad imamo ovo i evo ga. A ne možemo. Možemo još ovih bombardera i tako. Sad mi se pravi tenkić. Vidite kako je sad ekstra. Ovo je sada još uvijek. Evo ga. Ovo je sada Major City. Kao onaj. Šta ja znam. I jo možemo sad ovo. Ne možemo ništa. A sve ovo veliko. Oni imaju grad ovdje. Pa blizu je. A imamo mi izvor uglja, ovoga, imamo, dobro. I evo ih. Stanite vi tu, dobro, imamo ovoga. Oni nek prave. A ovo je moderno dobu, ovaj Kremlin. I oni će da naprave ovaj za kako zove, da izvlači naftu. Jel ovo sad mogu? Sad socijalizam ili kapitalizam? A čekaj, treba mi 720 metala, a ovo je nekako jače. Mislim, izgleda mi jače, aj ovo. Čisto ovo što preda mi. Sada ovo je meni isto ekstra, a gdje je to, ne sjećam se. Anti-tank rifle. Ovo mi treba, a ne može. Komando može i taj može. I flame, to mi isto treba. Tako, sada mi dolazi i ovdje ulje, mislim kao nafta. Vidite tamo. Prvi put kad sam igrao onaj, ne znam, ne sjećam se, zaboravio sam. Sve ovako mi je bila vojska ovdje, ovako, sve vojska. Dobro. I je završeno ovo 9, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tako. Socijalizam. Mi smo republika koja ima demokratiju i socijalizam. Republika. Ja mislim da bi to bilo to. Ako vam se klip bar malo svidio, ostavite jedan lajkić, šerić i subscribe-ić. Ako nije, šta da vam radim. Ja sam se potrudio, koliko sam mogao, stvarno sam pospan i žao mi je što nije bilo klipova. Sad je škola druga smena, pa ne znam stvarno kako ću postići, ali dobro. Papagaj tu cvrči i ćos!